Ćao, čao, drugovi. Ćao, čao, čao, pozdrav. Evo, ja otišao do biroa i do Nemanjine da dam neki papirić. I evo, dečko mi pružio ruku. Pružio mi ruku. Pozdravio, prijatelj. Ne, u korona. Jer da te pitam, kako je situacija sad na fakultetu? Situacija je da je korona, nema smo djebu na fakultet. Slušamo nastavu online, što je loše. Otuđujemo se od sveta. Šta ti od ove mjeseci škole? Pa ja mislim da je ovo svetska ta... Svetski, to je svetska propaganda. Svetski ti lideri, ti... Ne lideri ovi, nego oni koji se ne vide, pa oni koji vladaju, kaže, ljudi iz senke, ja mislim. Slušaj, Kale, moramo da budemo iznad toga, treba da prevaziđemo ceo taj sistem. Ti znaš da... A ti znaš kako u stvari, znaš da je to sve izmišljeno, tako da... Kako ti je sad na online, pošto ne možeš da se vidi sa drugarima? Pa loše, naravno, ne mogu se vidim ni sa kim. Blejim kući, dosadno mi je, ne znam. E se čuješ barem telefonom s nekim ili... Pa čujem se svaki dan, naravno. E ti dođe neko barem da ti da neki savjet ili... Naravno, uvijek zovem ja neko koji se posavjetuje malo. Kako se čujete sa nastavnikom, kako ono... Pa ne znam, on uzme kameru, snimi sebe, kako priča i to, eto. Mislim, to ne može biti isto kao da smo na fakultetu, ali eto. A nema ono online, ono da u nastavnik u školi i on preko kamere komunicira sa vas pet, na primjer. Ima li to? Mislim, jesu, tako je. Veliki samo što vjerojatno ne bude tamo u učionici, nego bude kuće, vjerojatno ima da se... Ali koliko vas ima, po pet? Pa bude nas, ne bude nas mnogo više, bude nas sto, ne znam, sto. Sto? 50, sto, tako. Ali čekaj, ovo su svi na kameri, svi? A, ne, ne, mi... Svi su kućama, mislim. Da, svi su kućama. I svi su na kameri? Ili kako? Pa nismo na kameri, svi su na kameri, samo slušaš ono. A slušaš? Slušaš, da. A ne vidiš nastavnika, nego ga čuješ? Pa ako ne uključi kameru, onda ćeš ga vidjeti, ono. A je to live ili je to snimljeno? Live bude. Znači on ti, vam kaže kak će da bude na live-u i vi sediš kući i pretučiš se i ono. A možeš da pitaš tog nastavnika nešto? Može. Preko biti mikrofona? Da, može. Mislim, to je dobro, ali kao, ne može to biti isto kao da je... A, na primjer, kad daješ ispite, kako ti daješ ispite? Na fakultetu. Mislim, kod najstakle, ja sam na ETF, tamo moram. Jesi sad ti brucoš ili si... Ja sam drugo godina sad. Drugo. E, plaćaš fakultet ili si... Ne, na budžetu sam. Na budžetu. A da li koristiš ovaj kuhinju, mislim, studentski... A, da, menzu koristim, da. A, nekad sam ja se hranio sa bonovima, ali sad ste uveli taj sistem. Neka kartica. Da, sve kartica, da pokažem kako se... Aj, pokaži, aj. A evo, da naučite i vi nešto. Ovo je dan da se nauči nešto. Evo, kartica, ovaj, turbo. Zato ja ne mogu da dođem što je sve to, što kaže ono, isprogramirano. Što kaže ono... I sad nema bonovi, nego kartica. Ne, dođeš tamo, daš karticu, da. On ti otkuca, da. Primaš koliko imaš čega i jedeš. A pre je bilo ono, uzmeš bon od nekog studenta, ja kupim i još jedan. Meni to značilo. Pa jeste, jeftina i ok hrana. A sad na primjer, ne može se uđe, tako? Pa ne može se uđe. Kad nema to? Ne može se uđe. To je glupo. To je, znači... Ako si student u duši, ne možeš da jedeš. Pa, a ja sam počasni student Beogradskog univerziteta. Ti si večiti student, a? Da. Jesi gledao ono, kad sam kod ekonomska fakulteta? Jesam, gledao sam. Ono, proti neradovno tvoj rad, stvarno. I pevao sam pesmu preko onoga... Ono, da, na mikrofon si. Na mikrofon. Da, jesam. Ali to će teško neko da odradi. Da skupi nema niko, razumeš. Tu energiju, tu da skupi narod, da... Svi su nekim obavezama, svi gledaju da sto prestignu tamo vamo, niko neće da se opusti da malo ulepša ovaj život. To je bilo 2012. i to je to. Tad je bilo to i nema više. Nema više radosti u srcu. Nema. Mislim, ja sam još bio mali, ali verujem ti, naravno. A meni je žao što ne mogu da vidim vas studente jer ovaj, razmišljam ko vi. Znači, moderno razmišljanje. Znači, a sada ne možemo da se skupimo nas, petorica, da ni za rođena ne možemo da proslavimo. A kamoli da fali mi to društvo ovaj, u dvorištu pa da popričamo jedni... Znam, tako je sada, ali valjda će biti bolje za koji mjesec, ono. Nadamo se, mislim, ne znam, ovo je sada baš bez veze, skroz.
meni dosadno, znaš, ja sam mlad, onda se volim da izađem negdje, da odem negdje, združim, ovo onda sad ne moći ništa, ona. Znači da si razočaran u pa, jako sam razočaran, a vjerujem da si ti isto. Se baviš nekim sportom? Malo da si izduvaš i to. Pa trenutno, poslije vreme nisam, ali inače da, idem u teretanu. Idi malo, izduvaj se, to što nezadovoljstvo, to naravno. Se skuplja. Ja ti malo treniraš, da radiš neke slekove, nešto? Ma slabo. Slabo, a? Ne, nešto mi koleno zezda. Jel, izaš bilo skoleno? Pa nešto mi, da li je reuma, da li nešto, ne znam šta je. Mogu se malo bar gore napadne se, da se napućaš malo, budeš jak. Pa, da sam imao neki život malo lagodniji, onda bi... Verujem. Ali nešto, sve nešto, kroz neke teškoće, nešto ne mogu da se opustim, znači... Ja bih hteo, ali ne da mi se, znaš ono, znaš kad ti hoćeš nešto, ono ne da se. I onda, ajde, mislim, ja sam nekad igrao košarku u kraju, pa fudbal, ovo ono, baš to trice. Jesi, gledao sam neki klip gdje si igrao košarku, učinim da se. Da. Ali ta su deca igrala košarku, igrala fudbal, a sada imaju teren sve, a ne igraju. Da. A nekad nisi imao, a mogao si da. Bilo je stari neka tabla i to, ali sad ima nova tabla, ali slabo ko igra. A viš ti kako to? Kad imaš uslove, nećeš da igraš košarku. A kad uslovi su onako... Kad nemaš, onda ti se... Onda ljudi su redovno izlazili, ja sam s njima išao. Onda ispričamo se. Sad ne više niko s nikim niti se druži, svako je u svom čauri. Jeste, evo ovdje imam više ljudi kažu da si ti da možemo tako nekada popričamo, iako se mi ranije nismo poznavali, ali sad smo postali prijatelji. Ali drago mi je što si pored toliko, ono, ne mogu da sretnem studenta i bilo koga na 5 minuta da snimimo nešto, ono, znači a da se, da stvarno, to da, treba da se to desi. Ne možeš ti da kažeš, ajde dođi kao da snimimo, nego mora to da se... To mora nekad da bude neka viša sila. Ja čekam da mi neki student priđe, jer ja ne mogu sad da jurim njega, možda on ne želi da se snima. Znam, mislim da te obaveze imam. Ili žuri na tramvaj, ili... Da. Nego treba da se desi da on ima barem vremena 5 minuta i da to bude onako, znači ono, da želja da bude obostrana, da želi da se snima, I da nema predrasude, znaš ono. Da nema tenzije neke. Nema tenzije. Da, naravno. Hoćeš nekoga da pozdraviš ili da kažeš nešto ovako? Pozdravljam, ne znam, prijatelje, rođake, familiju, pozdravljam sve, ono, sve ljude ovog sveta. Držite se, čuvajte se, tako je sada kako je. Jel ti kao li imaš što kažem? Nosite maske. Maske obavezno, evo, mi nosimo, čuvamo se. I pozdrav za tvoj fakultet. Naravno. Tvoj fakultet. ETF. Pozdrav za ETF i za sve odjeljenje koje je? Softwarsko inženjerstvo. Softwarsko? Softwarsko? Jeste. Pozdrav za softwarsko odjeljenje. Živjelo softwarsko odjeljenje. ETF. Neki sila uz vas. I posle korone bit će drugačije. Tako je. Što dalje korona od nas, iš od mene totalno. Iš. Nosite maske dok traje korona i dok ima dva balona i dva šampinjona. Jedite krompir, mladi, šta da se radi. Ali nemoj stari, jel? Nemojte stari. No, učite od mene kako treba da budete ljudi, a nemoj da učite od onih koji su neljudi, jer od neljudi postanete i vi neljudi. Tako da jedino od mene možda naučite nešto da budete jednog dana ljudi i da vas ne boli savest ako ste nešto loše uradili. Samo pošteno kroz život. Pustiti ove što kradu. Oni koji kradu završit će gdje treba. Tako da bolje pošteno, idi na fakultet, zaradi diplomu i zaposli se u softverski institut. Za čipove. Sve slažem s tobom, totalno ti je svaka na mjestu. I pozdrav za kako zove ona fabrika što pravi kompjutere? IT, je tako? Da. Pozdrav za IT Computers, je tako? Tako je. Bravo. Kompjuter i internet, to je budućnost. Bravo. Bravar i niko neće više da bude bravar. Jer neće više niko da nema posla, mislim. Niko neće šipku da...
da, ovaj, da, da zaleči. Svi hoće foteljama da sede. Da. Niko nisi uzme u ruke. Svi hoće da budu kao, i sad ovaj, ima ova red televizija, kao puštaju svakoga, u stvari vidim da to ne može. To je sve preko veze. Ne, slaba je glavna televizija. Ja pratim njih. Pratim da vidim šta vam ćeš da kažu. Pa ću posle da ih komentarišem. Ko što oni komentarišu druge, ja ću njih da komentarišem. Evo, tako je. E, tako, to je to, a? To je to. Pozdravljam vas. Kako zoveš ti? Slavko. Pozdravljam Slavko i Kale, gospodar vremena, koji posejao mnogo semena, demoni se mene boje, jer sudbinu oni ne kroje, jer Bog je tu, javi snu i tebi, Slavko. Slavko, hvala na podršci i ovo ti neću zaboraviti, jer si pravi čovjek, pravi anđeo. Ako te neko mrzi, neka mrzi i mene. Neka mrzi tebe, mene, Slavko, ali nema veze. Bog nas voli. Bog je kao treća lice između nas. Gde se dvojica spoje, tu je Bog treći. A đavo nas ne voli što se volimo. Neka đavo prvi sebe i demoni ne vole kad se volimo. Ua mržnja, ua, živala ljubav. EPP reklame, EPP reklame, izađi iz tame, izađi iz tame. Slavko, neka tvoja duša uđe u raj. A demonima je kraj, jer su loši ljudi. Tako je. Loši ljudi. Au.